Mihail Bulgakov, postrevolucionarni period, 20. godine prošlog veka, Moskva. Ljudske slabosti i pakosti, gladne godine. Nova predstava, muzičko-scenski spektakl Beogradskog dramskog pozorišta, Zojkin stan, veliki povratak Ane Sofrenović u ovo pozorište i njena posebna osjećanja. Uzbudljivo jer je jedan drugačiji izraz, zato što je to sublimacija raznih pozorišnih izraza, što je za mene kao poznatog šetača između raznih koncepata i raznih žanrova i raznih načina izražavanja na sceni uopšte, ne samo pozorištu. Velika prilika i lepa jedna i retka prilika, tako da sam onako puno svojih potreba kroz ovu predstavu uspela da ostvarim. Moj povratak u Beogradsko dramsko posle godina, tako da u jednom sasvim drugom ruhu, u jednoj sasvim drugoj ulozi, ali moram da napravim konotaciju između Sally Bowles i Zojke, zato što jeste donekle kabaretska forma koju ćemo gledati. Ima kabarea, ima tog perioda 20. i 30. naravno na sasvim drugom mestu u Evropi nego što je bio Berlin u kabareu, ali ono što je negde vuče ta jedna nit i ta jedan neđi, meni je jako uzbudljivo da nešto što sam tretirala kao period sa 20 i nešto godina, tretiram sad u ovim godinama sa jednim potpuno novim saznanjem, sa životom kroz koji sam prošla, šta sam prošla i sa jednom novom snagom koju mislim da tad sam imala mladost, sad imam nešto za mene mnogo vrednije. Da, sad imam nešto mnogo vrednije. Rediteljka predstave kaže da je ovakav žanr nedostajao Beogradu. Tema Rusije i života izgnanika je posebno inspiriše s obzirom da potiče iz porodice Belogardejaca, ali ova predstava i komad mogu se nažalost preneti i u druga vremena. Želim da postavljam pitanja kada radim svoje predstave, tako da i u ovoj predstavi preko Bulgakova postavljam još jedno pitanje, a to je šta će s nama biti. To je nešto što je Bulgakov postavio pre 100 godina. Ja evo danas opet postavljam publici šta će s nama biti. A smatram da bi mi svi bili bolji negde u svom, kako da kažem, svesti, ne u tehnologiji. Da bi se razvili, mi bi trebali da se prvo razumemo. Određena ljudska ponašanja teško da ikada možemo razumeti, ali su knjige i predstave tu da nam približe psihu, a Zojkin stan je odgovore na još neka pitanja. Kako se određena olujna vremena, kako tretiraju ljude i koja vrsta ljudi zapravo to vreme uspe da preživi, a oni koji ne, zašto ne. I tu je negde ono što je meni bilo uzbudljivo u ovoj predstavi, jedan tretman i jedna analiza društva kroz ljudske priče, naravno ne u onom nekom opštem smislu, nego baš kroz ljudske priče, kako se kod očekuje na nogi kad duvaju veliki vetrovi. Glumci ove predstave nemaju ni malo lak zadatak, moraju odbraniti neodbranjivo. Ljude koji lažu, varaju, podmeću, opsenare, opstaju i idu dalje bez morala i odgovornosti. On je sve, a u principu nije ništa, a onda negde možeš da odbraniš takvog lika, ako je on sve, a nije ništa, možeš da ga odbraniš, da je on ipak negde ono što svi mi želimo da budemo, da je pre svega dobar čovjek. Tako da bez toga nema, bez toga nije uopšte drama. I percepcija celog lika ne može da bude onako kako želimo mi glumci ako odbraniš lik. Bio on ubica, bio on bilo šta, lopov, lažov, prevarant, moraš da ga odbraniš, moraš da uvek staniš iza njega. Zašto? Zašto bi sebe opravdao da ne daj Bože radiš tako neke loše stvari? Tako da opravdao sam ga negde i dopada mi se jako on. Menjaju li se vremena i ljudi? Na šta pristajemo, a kada moramo reći ne? Šta smo u stanju da učinimo zarad sitnih i krupnih koristi i šta će biti sa nama, samo su neke od pitanja koje predstava Zojkin stan postavlja pred publiku koja komunicira sa delom. Bar sudeći po premijernom aplauzu.